Ok, Tuborg je bio u zamrzivaču više od pola sata. Ja mislim toliko je hladan da je čak i Tuborg ukusan. Na toliko niskoj temperaturi. Kurac, čak i ovo što mi ne kažeš da ne, ja sam mislio da ti nemaš problema s Tuborgom. Ma zajebam se. Mislim, kljakavo sranje, ali nema veze. Zakako ću ga piti, mislim, o čemu mi pričamo. Čivo, 395 dinara za 6 komada. Daj, to ovo čak nisu ni one sitne konzerve. Da, 0,5, bre, bre, to su veliki, nemaš veće, ja ne znam koliko veće može bude to. Imaš one, brate... Tubor konzerve. Imaš, dobro, ne znam za Tuborg, ali imaš nemaš... ono švapsko pivo za izvoz. Što je rusko ogromnim... pivo u onim velikim litarskim konzervama, da. Da, šta ali... god. Imaš te eksport konzerve. Pa imaš te eksport konzerve. Ostavio koje su litar i 7%. I malo se VTEC čuo, ali nema veze. I malo je hladno, ali okej. Okay. Da, e. A ja ću da ustanem, sad ću zatvorim prozor. Ja bi te zamolio. I nemoj da zgaziš taj kabel. Okej, okay, idem da ubijem Tower Knighta. Ja mislim da je to realna opcija sad. Što ti to lepo i ambiciozno rekao. E, na kraju krajeva, Tower Knights također ne voli magiju. Odlično. Niko ne voli magiju, tako da bukvalno možeš da ga oboriš jednom i da mu skineš više od pola energije. E, magijom. Pa, pazi, magičan nam je Falcion. Tako da mislio sam udaranjem magičnim oružjem u glavu će mu skinuti dosta energije. Ja sam skoro zaboravio da nama Falcion magičan. Yes. To je, to su stvari koje su mi promakle. To je skroz u redu. Ok, ovdje ima dečaka. Da, ovih malih smradova. Ali ja, pošto imam magični Falcion, ja stvarno ne znam šta se brinu. I ubrzo ćeš vidjeti tvoj omiljeni tip neprijatelja u svim Souls igrama. Koji je moj omiljeni tip neprijatelja? Heroi. A, jes. Da, definitivno. Omiljeni, definitivno. Da li umiriš iz prve? Of course you do. I daj mi... Hearthstone... Da, oni daju shardove kada umru. Pa ne uvek daju čast. Ja mislim čak ako ti... veoma retko, ali... Ja mislim da nije veoma retko uopšte. Ja mislim ili ti ne daju ništa ili ti daju shard. Vidjet ćemo sad, nije ni bitno. Većinu stvari koje sam rekao su bile netačne do sad, tako da neću se iznenaditi ako pojedem govno i ovaj put. Majak. Nisi mnogo slagao. Nisam još dostigao. Pat Buawan, ili kako mu se već izgovara prezime. Ja ne znam kako se preziva uopšte, tako da neću ni da pokušavam da kažem. Mislim da se piše Bojvin. Onda se zove Bojvin. I da ga ljudi podjebavaju da se zove Pat Fuck Bojvin. I da su to fore u komentarima. Ali da, to Bojvin nivo je bullshita dostižen. Na dnevnoj šak bazi. Šak i kroz štit mu skida lepo količinu. Ma da, ako ga klepiš iza štita... Ode sva njegova energija, bukvalno. Da, udario sam ga preko štite, ja mislim, i to jako mi drcim da ne. Ali nema ni veze. Ovo je endgame oružje. Jeste, ovo samo je se najbolje oružje u igri meni. Razmišljamo. Ja, ovdje je ovaj princ Charles. Look at me. Evo, gledam te, prijatelje. Could you, perhaps, help me one last time? Ede, last time, da vidim kraj bio. Koliko ti njega puta spašavaš uopšte u ovoj igrici? Ja mislim 3-4 puta. Pa, koliko pod oblasti ima boletarija, toliko puta. 4. Pa ja da. Mislim da ih ima 4. Nisam siguran, ja nisam kao što rekao obrnuo ovu igricu, a boletarija ja je svaki krajnja put oblast. Mu, u svakoj oblasti. I prva i krajnja oblast. U svakoj oblasti boletariju mu pomažeš. Odlično. I posljednji put... Malte ne, čim završiš sa pomaganjem, mora ga ubiješ. To ne znam. Počeli smo da pijemo, tako da ćemo početi da podrigujemo. Počeli smo da podrigujemo pre nego što smo pili, to je sve u redu. A da, još bolje. Kao što rekao, nisam obrnuo igricu, tako da i da ne znam. A i ovaj, Ali to je pred sam kraj igre, tako da ako sam je ja obrnuo kad si ti bio tu, video ti sam si, to. Sam... Ja a sam... ne, ja sam njega ubio. Ja sam vjerovatno njega ubio i ti ga nisi ni vidio u toj oblasti zato što neće tu da se pojavi zmaj. U stvari da, hoće, izvini. Neko bi pomislio da sam to htio namjerno da uradim da bi ja igrao. No, neko bi pomislio. Wingspear! To mi je trebalo, zbog toga sam se bacao. Okej, okay, možda preživim. Živećeš.
dok te neko ne skenje strelom i ne ubije. Strela! Nisam... Hteo sam da se napunim energijom. E sad moram budem godin i kažem, ovaj deo sam znao. I onda sam, i onda ovo sam znao da će se desiti. Hteo sam da se dopunim i onda sam odustao razmišljajući, ok, mislim da mogu da stignem, nema potrebe da se healujem pre nego što... Nema potrebe da, da bacam health napitak ili ovaj health, kako se ovo zove, biljku, pre nego što stignem u onaj tunel. Jer umreću u svakom slučaju jer neće da me dopuni do kraja sigurno. Međutim, strela je me pogodila i ubila, možda bi i stigla. Strelci tamo su na vrhu svakog tornja. Ubijaj, doćeš da ubiješ ove. Daju one zašto neke da duše. Ne? I daju ti realno daju dobar kamen. Daju mi stenje i kamenje. Da, stenje i kamenje za pobedu. To što ovaj ima okrenuta leđa zidu i to što mu ja uvijek prelazim sa leve strane, možda zato što sam levoruke možeš nešto. Da ih ubiješ, udari ih po štitu sa jakim udarcem i ubiješ. Oh, lepoto tatina. Ubiješ ih, probaj preko štita da ga ubiješ. To nije preko štita. Mada jeste u stvari 83 umjesto 120 nešto. Ispostavilo se na kraju da jeste. I dobro, hajde. Da, Hafnum. Učin Sharp da Stone, late, prijatelju. Učin mi se da je late moon grass i ono sam teo da pošizim, ali nije. Eliminisali smo to iz inventara. Mada možda smo pokupili neke od kuznama. Pa ne bi se sam vratio u quick select, ja se nadam bar. Bi, ja mislim da bi. Ja mislim da ne bi. Bi možda ako bi ga pokupili prvi put, ali ako ih već imamo... Nije ni bitno koga boli ali duha. Nemamo ih u šanse inventoriju. Da obojica nismo će... u pravu su 97%. Dobro, pošto mi igramo igre, naš problem je to. Znaš kako pametni ljudi lecaju, ljudi koji... Ono, ili igraš nešto prvi put pa u redu je i fora je što nemaš pojma gde biješ. Ali ako igraš nešto što si igrao 100 puta, a cela fora je da budeš uvežban kada lecuješ. Ne, mi igramo ono što smo igrali ranije, ali posle pauze od godinu plus dana ili koliko već. Vi više, realno. Tako da... Ono, M ne igramo prvi put, a ono, a pride jebeno ne znamo gde bijemo. Tako da nema veze, sve u redu. Ajde, legendo. Čekaj da se vrati, sad da, si, da, sad da, da, se previše. Ovaj, kada nešto imaš u Nexusu, to je okej, ali ti kupiš trenutno, neće još direktno u Nexus. Ti moraš da ih ostaviš u Nexus kod čoveka. Da, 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 ali... Ne veze. Ba, kapiram šta hoćeš da kažeš, ali... Ne veze. Kapiraj ti mene, majko mu. Preživet ćeš, na moju veliku žalost. Idi ubi gore čoveka. Završit će tu inventar, naravno. Neće da ide pravac kod stockpile Thomasa, ali neće valjda da završi ovde. Da, hoće. A, tu pa... Stvari koje pokupiš hoće. Koje e, pokupiš vidiš, onda smo, ovaj, nismo se razumeli. I obojica smo pojeli govno, ja mislim. I obojica ne veze. Smo pojeli govno, da. Hua! Bravo, mi ćemo. Zašto ga ne udariš jakim zato što hoću udarcem da, i ubiješ hoću da, hoćeš da mu pariram, da ti pokažem koliko sam u formi. Čoveče, kako da mu pariraš čoveku sa ovaj... Sa kopljem možeš kopljem. Da mu pariraš. Znam da možeš, samo je teže nego bilo kome drugom. Jer ovo pare bilo. Da. Dobro. Da sam kako ali da... Na L2. E, ako je na L2 onda u redu, to nisam znao da tako može. Evo vezi. A što klikćem toliko? Ja klikćem 100 puta! A. Ja nikad neću ni da vidim šta smo... Koji kurac... Wooden Catalyst je ovako. Gore sada ćeš ovo? Vidjeti koja je razlika. Pa nije, bolje. Ozbiljno, dobro. Da, Wooden Catalyst je u stvari keva. Mislim da treba da ga staviš na... Ne. Aha, okay. Ovako... ovo ti diže maksimalni MP. Okej. Okay. To je cijela fora sa silverom. Super. Ali se skalira gore. Skalira se sa... E! C. Zaboravio sam koja je fora, ali nešto sjebava. Čekaj, spell assist. Na Wooden. Da, spell assist. Da. Pazi, možemo sada da ga ekvipujemo i da ajde. Vidimo koliko ćemo manje mane imati. I da li se isplati da to radimo sad ili da to radimo kasnije. Ajde, ali koliko smo imali mane? Koga jebe Wooden, to je to. Sve je okej. Okay. Mala je razlika, pa video si čoče. Ne. Možemo sada stavimo, da provarimo koliko ćemo skinuti. Pa provario sam, okej, evo, sad ću ponovo to da uradim da bi ti video. Ali ovo je to ti ne pokazuje koliko imaš mane. Pokazuje ti, pogledaj plavu štraftu. Ali plava štrafta ne može ti pokaže lep, dobro, okej, ajde. To pa je cela poenta je odokativno. Okej, odokativno, ne, ovo je bilo. Ako nije neka razlika, nema veze. Dobro, okej, ja sam mislio da ćeš da vidiš lepo gde ti piše po brojima. Da, ima da poradim brojke, boli me kurac. Imaš MP-a volko. Evo, da. Boži talisman, koji sam također zvao Catalyst u prvoj i drugoj epizodi. Sve ovo meni Catalyst. Pa, katališe nešto, svakako. Da.
Ne veze, samo nastavi dalje. Fali nam samo onaj štit što se oružja tiče, mi smo završili. Mi smo obezbeđeni, da. Znači, da naše ruke Dragon, su ekvipovane. Volao bi Dragon Sword da imamo. Čisto onako. Zato što nekad je vatra bolja nego magija. Ne sjećam se kad u ovoj igri, ali... Kasnije, definitivno mnogo kasnije nego sad. Veše u Dark Soulsu najviše ljudi pati od vatre. I onda u Dark Souls dvojci su opet svi bili slabi na magiju. Bili su slabi na struju. Ne sjećam se. Ja! Bili su slabi na gromu dvojci svi, u kecu na vatru i u trojci ponovo na vatru. U dvojci su bili slabi na grom svi. Bili su slabi na grom i imao si gomilu groma da baciš po defaultu. Da. I onda su nerfovali to, tipa sa 20 na 6 su smanjili tako neka. Nerfovali ogromna. Su sve u dvojci koliko ja znam, posle u pečevima. Nerfovali su koliko ti grom skida i koliko groma može da bacaš i svašta su, sve su živo nerfovali i opet je na kraju grom bio najbolje oružje čak i posle svog nerfovanja i upropašljavanja te istog oružja. Tako da ono, u jedini, dvojci je grom bio najbolji. Gash Resistance, to je za bleeding. Da. Jedini komentar koji imam za Dark Souls 2 je ne interesuje me više, nikad neću igrati to govno u životu. Čekaj, ja sam se, Čibo, ja sam se ništa. Otrovao Dark Souls 2-kom. Jesi, to je tvoj veliki problem. To i je ne mogu jednostavno da igram. A evo ga, ja sam kao, sad ću da ga jebeno ubijem i onda kao da ovo je naš brat. That makes twice. Thank... Oh, cool, Dark Moon Grass. Super. Yeah. This is bad. How did all of this happen? Father! Of course. Pazi, ovo je gora glasovna gluma nego isti on u remake-u, ali mi je karakterizacija bolja. Zato što zvuči kao govno bogato, dok u remake-u je malo previše herojski. Dark Moon, sklanjamo. Sloniga, da, definitivno, to kad bi potrošili to... Ali sad možemo da nosimo trave koliko hoćeš, zato što sam zaboravio da healing itemi nisu teži što su jači. A, pogledaj koliko je Dark Moon. Ja mislim da je Dark Moon specifično teži nego ovaj običan. Verovatno ne, ali there you go. Proverit ćemo. Tu, evo su trave prvo. Sve 0.1 prijatelji. Čak i New Moonih i Dark Moon. Svi, svakakav Moon. I meni se činilo da je bilo u ovoj novijoj verziji da su bile teže trave. Da, to su uradili kao da balansiraju i dobra je fora. Jeste, bolje to nego nešto drugo. Ali, brate, toliko brzo ti pretrpaju inventory da to nije toliki problem, zato što stvarno Demon's Souls nije toliko težak. Znam da mojim predivnim igranjem ne demonstriram to baš najbolje, ali Demon's Souls stvarno nije teška igra. Pa nije, slažemo se. Stvarno nije teška igra. Mi se slažemo sa svakim Dark Soulsom da nije teška igra i onda umremo veoma često i veoma brzo. Ali uprkos tome čak i Dark Souls kec je pređen za razumnu količinu vremena. Jeste, slažemo se. Koliko, 20-ak sati ili nešto je naš let trajao? 20, manje od 21 sat. Plaši se Kerova, sam teo da kažem, ali pazi se Kerova. Plašim se Kerova. I pazi se Kerova. Posebno ih se plašim sad kada je mrkli mrak i pa, baš ne vidim. Ne bih ti video ni u... Evo su... A, vide se, blago. To je jedan. Dva. Oho, Mićoslave. Ima ih još. Pa ima ih. I mislim da ima još jedan posle ovoga. Umri. Čukjelo jedne. Možda dva. Mislim, možda... Da. Okej. Okay. Dobro je, ja sam mislio da ćeš da umreš. Mislim, trebalo bi je navijen za to, ali... Čak ni ti nisi bezdušan dovoljno da navijaš da me kerovi izjedu. Ne, navijem samo da se kerovi pređu sad, kako će se preći, da. To je druga stvar. Ej, ovde je stockpile, nije stockpile Thomas, kako se zove ovaj lik? Onaj goblinoid smrljivi. Onaj goblinoid koji prodaje stvari. Da. Dobro je za nas. Ah, we meet again, fancy that. To je igrica od 15 evra, brate, to je njen budžet bio. Yes, sluše glasovna guma i u armored core-ovima je prilično... Na nivou. Da, tako da... A, hoćeš da kupuješ nešto? Crescent, Half Moon... Mislim, da ne moraš. Duše su za level upovanje... E, Long Sword! Mada ima u stvari oružje. Ništa mi doga ne treba. Posljednje mesto gde bi kupovao healing item je Boletarija. I to je tačno, da. Potpuno nepotrebno. Jep. I onako ima koliko? 12? Prije. Ima gomila. I kupit će se još, evo, na primjer. I Crescent. Spusti na Crescent, ja mislim da ih imamo, a nemamo ih. Ne, jao bože. Pa dobro, razumem te.
To je to. Da. Da, okej, okay. Sve je cool. Napreduješ, Čipo, pozdravljam. Yes. Mislim da ću da budem nagužen na kraju ovog tunela. Misliš? Da, a ako ne, bit ću nagužen od strane... Plavoki i dečaka? Brata Tower Knighta. A, zašto bi od strane Tower Knighta bio nagužen? Zašto meni uvijek bio. Ovo je tako sjajno bilo ubijeno. Ovo je stvarno tako sjajno, zato što ti uradio onaj dupli R1 valjda, ili R2 R1, zaboravio sam koje, kada udari napred i onda nazad. I ubio si ga malte ne, izgledalo kao da je iz jednog poteza, vratiš se nazad u ruku, u rupu odakle si došao. U rupu odakle si se ispilio u fazonu. Ja samo hoću da nastavim dalje. Znam ja što ti hoćeš, a nećeš da pokupiš stvari koje su iza? Pokupit ću strele koje su iza. A dobro to, to si. Ohoho, okej, okay, dečaci, ne ljutim se, turpentina, volim vas, skloni ih. To. I sve će biti u redu doveka, znači... Ljubav i sreća i radost u Boletari je zagarantovana. Da. Boletaria, land of the lovers. And the living things among the others. Stvari okay. Koje imaju ovde da se kupe, to je ono što mene interesuje. Što, vatra ide od prilike negde do ovde. Vatra gasi vodu, ali situacija s ovom vatrom je veoma specifična. Također, vatra gasi vodu, referenca je nešto što... što nikad nećemo da objasnimo i hvala Bogu što nećemo. I sad cepaj, sad udri. Ja mislim da mi to jesmo objasnili jednom. Jesmo, zato što sam rekao njegovo ime i cenzurisao ga. Odlično. Ako nekoga interesuje priča iza vatre koje gasi vodu, Slovan može da gleda, ja mislim, let's play. A, i nešta ne bi to uradio. Ništa bitno nije tamo. Ne bi to uradio, nego bi se vratio nazad, spustio se ispod i onda sa one druge strane pokupio stvari. Jer vidiš da je do pola toga da, nema ništa. Da, i zato ću to uraditi. Zato ćeš ti to uraditi kada ja umrem. Ja, bože. Ali, dobro. Bukvalno sam. Okay. Nećeš da umreš, to je problem. Ubićeš Tower Knighta i nećeš da umreš, a onda će... Posle određenog vremena... Ko nadživi Tower Knighta dugo će živeti. To je stara poslovica boletarijanska. Ko njega ubije, dugi život ispred njega. Samo što neće. Da, jer idemo u Stonefang. U Stonefang idemo. Pa da, što da ne. Zato što su tamo... Idemo gde god hoćeš. Zašto bi išli u Stonefang? Kamenje. Pa, šta ćemo da buđimo? Ovo, na primjer, ovaj simitar ovde. A, mač, dobro, okej. Okay. A! Tu, sad čekaj, vidiš gde, vrati se unazad, tu će te spali. E tako. Evo ga, vidi kako ide. Kao leptir. Da. E, ostavio si stvar koju nisi pokupio. E, veze, sve to cool. Pa do, super, ostavljaj stvari. Pozdravljam. I opet si... Zašto sve ostavljaš? Sve će biti pokupljeno, nemoj se plašiš. Da, jer ti računaš da ću ja pokupiti. I znaš kad ćeš... Pokupit ću ja ludaku. Samo da... Ovaj auto aim da me ne jebe ovoliko. Jao bože ne. Jao ne. Jao bože ne. Ubit ćete. Heal. Dobre. Sad će se leđa da ti dođe onaj drugi. Jer plavok isto. Jeste plavok isto. Oh! Bravo. Jebometer pentin. Što si ga ostavio tu? Zato što sam debil. To je dobro. I ne mogu ni da ga stavim na omađeno oružje. Ne možeš, naravno. Evo ga, ne veze. Dođi smrade. Bob. I... Odlično, on je već prtav. Nego ja hoću da pariram. Da uzmeš stvari. Hoću, čekaj. Znam da hoćeš, samo kako volim ja kažem. Da te upomenu. da me ohrabriš. Da mi podsjetiš šta mi je jebena obaveza. Jep. Okej, okay, zbog ovoga je vredelo vraćati se, apsolutno. A šta je bilo tamo na sredini? To je odlično pitanje i saznat ćemo jedno. Evo ga, odlično, čekamo da se vrati, dok krene turu. Srknemo pivo. Jebem vam majku! Ne, on neće čak ni da dođe do kraja. Kakvo džubre od čoveka. Od zmaja, dobro, ajde, nema veze. Mislim da ako ubijemo Tower Knighta, on se ne vraća više. Ozbiljno? Ne. Ali nadam se da je tako i to je. E sad, ovde da. Ili ovde? Tu nemaš ništa. Imaš zaključana vrata. Znam gde je jebeni Bjor. Da, i tu ne možeš da uradiš ništa bez ključa, tako da ideš levo. A tu gore imaš guštera. Ne sećam se guštera. Evo ga gušter.
Volim kako si metal ozbiljno rekao, evo ga gušter. Pa dobro, šta je ako nije gušter? I naravno, previše brzo mojim rapidnim ono potezima, nikad nećemo vidjeti šta sam... Ja ne znam šta mislim da postižem time. Uzeo si kamen koji možda vidiš šta si pokupio, zato što kamen uvijek ima posebno. Mogao si da... Zar ne trebaš da pocepaš ove... Ja mislim da ne treba. Ja mislim da to treba radiš jednom i onda kad vidiš ovo ovdje u fazonu si, je da, cepamo sranje. I onda provališ da nema cepanja, ni povlačenja poluge. To je tu čisto radi estetike. Također, cepanje je ekstremno pogrešna reč za ovo, ali u redu je. Bitno je da se i ti razumemo. Pa mi se uvek razumemo. Mi možemo pričamo na anglo-ekstremno turskom jeziku. Mi bukvalno pričamo na mladenovačkom. Tako da razumeće nas samo i to dedinski dijalekt. Ekstremno dedinski. Tako da... Ovo treba da ima jebene titlove na srpskom, brate. Au, jebem ti baš majku! Znači, mislim ono, prijatelju. Dobar si, ja pozdravljam tvoje pokuše. Odličan si, joj, ubićeš i Tower Knighta. Nema sranje, nema zajebancije. Ma, opušteno ga ubijem, nemoj da se plašiš uopšte. Ne misliš da će ostane živ? Pa neće da ostane živ, sigurno. Nema teorije. Healuj se. I stavit ću Half Moon da se ne zajebavam, pošto je boss fight. Okay. Da, nema potrebe. Zašto ne. Si se revivalo? Nema veze, ajde, idim. Zato što je bilo tu. Zato što je... Jao bože, tih govana ima malo. Ekstremno malo. I ekstremno mi je postala uzrečica što me ljuti. Da li te ekstremno ljuti? Da. Ekstremno da. Ništa, idem da budem jeban. Ako si iskoristio silu, ako budeš bio jeban, treba da te jebem ja. Tower Knight, inače, Čibo je jedini boss koji mi je toliko težak bio u Demon's Soulsu kad sam ga igrao prvi put, da ga nisam ni ubio iz prve. Ti si ubio Tower Knighta u mom playthrough Demon's Soulsa. Da. Ne znam šta ti kažem. Lucky. Penji su u stepenici, ubije ne, nesrećnike. Apsolutno. Onda... Ja mislim da... Lepo te cepio, veoma pošteno. Muzika je na nivou. Da, pojačao bi da smem. Okej, okay! Ne sećam se da je bilo ovako jebeno, zajebano. To, healuj se dok te gađaju lukom i strelama i ono, samostrelima i čovjek te bije mačem. I laserima. I baca magije, to je sve u redu. Jao bože. I bađa magije. Bađa magije. Kada tamo najte, zabađa magiju. Ne, neko mađija, neko bađija jednostavno. Kada bađa dođi na svoje jebena situacija, će boj. Jao bože. Ja mislim da je to već... Dobre. Pičku lepu materinu. Kidaš ovo. Half Moon Grass kao da nije bio tu, to sve vredo. Ja bežim iz igrice, ja se ne sećam da se mogu uopšte da idem ovim putem. Naravno da si mogo, morao si. Zašto si iskoristio Half Moon? Nemam pojma. Zato što ima još. Ja, okej. Da. Mislim, nije okej, ali okej. Okej. Ništa, idemo levo. Ne, pa okej, ubićeš ih još trojicu tu i onda ideš da biješ Tower Knighta. Realno čak možda i možeš da gađaš magijama od otleku. Tačno, prelepo, bravo, jebote. Ja, da li ćeš toliko... Joki, jebeno, neću da bar da probam. Bože. Mislim pogledaj, da su to svi. Pogledaj da li ima još neko tamo na stepenicama. Okej. Okay. Evo ga. Jao bože, remake verzija ove pesme je tako... Bukvalno ih je bilo sramota originalne teme i prepravili su je do neprepoznatljivosti. I veoma mi je žao. To je možda, to je jedna od tipa dve greške koje je remake napravio. Da citiram tebe, one sposobi ga u glavu. Slažem se sa mnom. Nema toga ništa. A, pa zato što pomeraš se prvo. I držiš štit. I pomera se. Čibo, ja bi sišao dole i probao da ga bijem po nogama. Pa izgleda da je to jedino. Također imaš magičan mač, to znači da ćeš brže da ga obariš. Yes. Sve je to u redu. Sve na mjestu. Sve će biti okej. Okay. Uh-huh. Okej, okay, mislim, ja imam, ono, da... nikad neću imati veću šansu da ga ubijem, jer sam human i imam punu energiju. Punu energiju, definitivno. Samo pazi da te ne zgazi i to je sve. Dobro je što si postavio štit, moram reći. Okej.
Rekao sam krug. Rekao si svašta. Idi iza njega, zašto stojiš ispred? Ne, nećemo tako. Nećemo tako da igramo. Jebeš to, lopom. To, sjebao si mu levu, moraš desnu sad. Dobro. Možda umreš pre nego što to uradiš. Ne, To, evo ga pada, gotov je. Sad ćeš ga štinić u pola energije sigurno. Ako ga budeš bio u glavu. Tamo sad, Lokon. Pola energije kažeš. Ubićeš ga, okej. Okej, da. 1086 energije sam mu skinuo sa nebuđenim Crescent Scimitarom. Falcionom. I ubio ga. Da, to je ono što sam ja učinio. I dobio sam i po 1000 duša, pozdravljam. Dobio 7 tona duša. Ej, i to ima jedno 7 levela da ide kao ništa. Yes. Tamo naravno ne možemo ni ići, tako tamo da nećem da pokušam. Tamo daleko ne možeš da ideš, da? Da. Ovog Wanderera ne znam nigde. Skrver. On, ja mislim, je u Stonefang Mine-u i dobijaš mnogo dobar drop ako ga ubiješ, ako je World Tendency Black. Dakle, vrlo uvrnuto, također malo ga je teže naći. Da, pa očigledno. ako je po onome što pričaš, definitivno jeste. Da. Pričaj s ovim nesrećnikom, ko ima šta ti kaže, ja mislim. Sam. E, vidi ko nam još tu. A, to su svi. To je cijela familija. Imam mnogo lepe slike iz remake-a gde ja i on sedimo ovdje i gledamo jedan drugo kao par jebenih careva, da. Pa možeš da gesturuješ i da sedneš. Da, to je kraljevstvo i snova jednostavno. Boletarija, definitivno. Bila je poznata po tome i pre i posle ovaj demonskog napada. Sada je Paradise on Earth za demone. Okej, okay. Cool. E, zar ne možeš ponovno pričati i da naučiš gesturu od njega? Bravo. Here in Boletaria we speak of the legend of the two swords and the last hero. The two swords are Demonbrand and Soulbrand. A ko je tu sword? Pa Demonbrand i Soulbrand. I onda kada njih spojiš, dobiješ Northern Regalia. To je u stvari pitanje šta su tu swordle, ne ko su tu sword. Da, ne vezi. Two swords. Of course, only according to legend. Mm-hmm. But in the dark state of our land. Dobro, dosta sa pričom, daj nam gesture da možeš da sedneš pored njega i onda da možemo da nastavimo dalje. Ali lore je zanimljiv. Tell me pa more. Jeste, lore jeste zanimljiv. Ja se još uvijek ne sećam kako se on zove. Još uvijek ne mogu se setim kako se ovaj lik zove. Prince. To mu je Edward titula. Edward Boletarije. Nije Edward. Znam da nije Edward. Ali Prince, to je u redu. Evo je gospođa, stockpile-u ostavljamo nešto, kamenje možda, ako ima kamenje, da, se ostavi. Imamo, kupili smo nešto. Pazi. Pa ne može da buđiš ovog njega, ja mislim. Ja mislim da ne može da buđiš ovaj Crescent Falcon. Hoću da popravim. A, pa... Buckler ko jebe, Allied 35 duša. Upgrade, probaj da upgrade, ja ne znam da možeš. Naravno da ne možeš. Winged Spear, Short Bow i Buckler. No. No. Ovo čovjek je pokidao sa glumom i naravno da je ostao. On valjda glumi i njega i ovog drugog. Cool je, njihov lore između iza njih dvojice je cool. Pošto cela fora je da je kao Baldwin je badass, ali njegov brat je ultra jebeni mega badass. I zato je Ed živ, on je u svetu živih. A ovaj Baldwin je u Nexusu, što implicira implikacije. Pa, definitivno. Yes. Thank goodness you are safe. Da. I was worried sick about you. Oh. I kako beše kaže, you have a good soul, don't let them take it from you. Tako nešto. Tako nešto. Kazat će kad budeš ostavio stvari kod njega. Ništa tu. Ništa odavde. Sve odavde. Sve, da. To ima kamenja, nismo toliko loš. Sad će da ih ima tek, ali... Ostavlja i oružje, jednostavno stvari koje ne koristimo, zašto bi ih nosili? Short bow, zašto će ti? I realno onda uzmi od njega, imaš strele, ja mislim.
ne treba. Ali ne treba nam, jer imamo magiju. A drugačije ne možeš da gađaš u ovoj igrici, koliko se sećam. Ako možeš da nanišaniš čoveka, onda možeš da gađaš. Ne možeš da nišaniš posebno. Dobro. Jer se, da li sam u pravu, to me interesuje. Ne sećam se. Ne sećam se stvarno, zato što to menjaju svaki put. Mislim da u Demon Soulsu ne možeš posebno da nišaniš u čoveka, nego samo ako možeš da ga nanišaniš na R3. I opet misliš, nemaš pričam... menu lame za luk i strelu. Tako je. Znači, i hvala ti, zato što turski jezik kojim ja pričam je veoma komplikovan i ne znam ga ni ja kako treba. Ne znaš sve padeže turskog jezika. Padeži su problematični. Ne znam što ih 9 padeža turskog jezika. Ovog srpsko-turskog ne znam, da. Ne sećam se više gde ima auto, ima gde nema. Mislim da u Dark Souls 2 možeš da lokonuješ i onda da circle strafuješ oko ljudi, a u možeš. Dark Souls Ketsu ne možeš. Ne možeš. Ali u Dark Souls, šta si radio, nemam pojma. U Dark Souls Ketsu si mogo da nišaniš čoveka posebno, ako je na velikoj razdaljini, a u Dibonsu nisi mogo. To je ono što ja mislim. Pitaj Boga, znači nikad nisu zadovoljni tom mehanikom bili. U Demon Souls remake-u se i ne sećam da li postoji auto-aim ili možeš da nišaniš ručno. Ja mislim da je manual aim obavezan. Manual, ja mislim vanđe, da je da. Isključivo... Na L2 nišaniš i da na R2 pucaš. Ja mislim, ali ne znam. U Demonsu? U remake-u, da. A ovdje piti Boga. Ja mislim, Boga, aj probaj, pa kad si već tu imaš... A piti Boga, nije ni bitno ako nećemo koristiti luk i strelu. Fuck it. A dobro. Da li ti imaš neke ideje po pitanju nas i naše magije? Ja bi intelligence. Naravno. Napravimo od njega ono što od nas nismo mogli. Još. Brate, treba endurance i vitality. I još. Intelligence. Da li možemo na... I magic, se ne lažemo. Da li možemo intelligence... I faith. Da, ali da li možemo... A čibo, zašto evo, faith? Evo, sad ćemo nebi, neću pa ne dobiti možemo, treći nemamo, slot. Pa ne... ali piše ti da li bi ga dobio, jebote. I ne bi ga dobio. Ne znam da li piše. Evo, pa levo je dvojka i desno ja je dvojka. Ja vidim da je levo i desno, ali ja ne verujem. Da, ali ja ne verujem tome. Da. Okej. Okay. Ja sam za Stonefang, ali u principu mogu bilo gde god kažeš da idem. Mislim da je Shadow Man Realm bolji. Više duša, to je tačno. I lakše neprijatelj ubiti u Stonefangu. Jeste, jer su ovi teški kao đavo i ne daju dovoljno duša. Okej. Okay. Stonefang, dečaci... Čekaj, ajde stanemo da razmišljamo. Okej, okay, stali smo, nema problema. U Stonefangu, ne sećam se kakvi su s magijom, mada mislim da je po defaultu ne vole kao i bilo gde ovde. Piercing attacks na to su slabi. Tako da mislim da im backstabovi ih ujebavaju, ali ako ih biješ tipično, ne skida im toliko energije. Ovde prvi deo Shine of Storms, prvi deo, kako se već zove ova oblast. Da, znam. Shadow Man. Realm of the Mortal Kombat Shadow Man nije toliko užasan, ali posle postaje užasno. U stvari, Ja se i ne sećam koliko daleko treba da ideš do prvog bossa. A ne trebaš toliko daleko. Ne, nije toliko Adjudicator, daleko. Da, do Adjudicatora. Nego... Nije toliki problem. Možemo ovdje ako hoćeš. Najebaću i Adjudicator mi je druga najteža kraljica u ovoj igri. Doduše prva je bio Tower Knight i vidi njega. Vidi kako je on najbolj od mene sad. Ako je Tower Knight bi te bio najteži igra. Tower Knight je bio najteži, da. Tower Knight i Adjudicator. Specifično. Ja, dve najlakše kraljice u igrici su tebi bilo najteže. Okej, okay, mislim umreću od Adjudicatora ovde, ako uopšte dođem do ako njega. Ako stigneš do njega, da. A onaj debeli smrad koji čuva tamo, neću ni da pokušavam da ga ubijem. Hoćeš, imaš tamo. Da ga pokušaš da ga ubiješ, ne, ja ubiješ Adjudicatora i ja ću samo sedim da gledam, jer mi se gleda sad. Toliko je vremena prošlo da ne mogu ni da uhvatim joystick, viš? Ne, vezi, idemo u Shine of Storms. Nešto sam teo ali, da, okay. Da, Shine of Storms. Zašto bi prvo išao tamo? Zato što bi imali kamenja da nabuđimo, bar ovaj mač, i onda da dođemo u Shine of Storms i da jebemo ove ljude sa Crescent Falcion. Ali mi ćemo da jebemo ove ljude i bez buđenog Falciona. Ovi ljudi su manje teški za ubijenje. Ovi ljudi nekog... senke da. Nisu toliki problem više. Pa nisu. Okay. Ono što sam htio da kažem jeste Shadow Man, the greatest game ever created. Shadow Man, da. I Shadow Man 2. Napravljen. Tako da upravo si Shadow Man, postoje dve Shadow Man igre. Remake ima. Napravili su ga pre bukvalno dve nedelje. Da li Keca ili dvojke? Ja mislim Keca? Da je remake dvojke. Dvojke? Ja ne znam da je dvojka postojala. Ne znam ni ja. Da, postojala da su oni dvojku. Nemam pojma. I Dreamcast, ja mislim. Kako mrzim tu igricu, jednostavno me ne interesuje. Skidaš mu više od pola energije, to je plus. I još jedan udarac, to je to. Okej.
Ovde svakako treba ići zato što je Adjudicator's Shield. Definitivno. Zbog toga idemo tu više nego... Dobro, i zbog duša, da se nalažemo. Duše su smrade, plentiful smrade. I kvalitetne. Sve kako treba. Magično. Bukvalno magično, zato koristi, što magija mu je skinula energiju. Stani. Ma jok, nek siđe koga jebe. Sići će dvojica. Neće dvojica sići, samo jedan. Dobro, ajde, idi, napadni ga i onda da vidimo koliko će siđe. Pa ne možeš tako ti, njega moraš da ubiješ pre nego što oni dođu. Jao bože. Jedan. Neće da siđe drugi za njim. Pa, kad bi ubio ovog strelca možda bi? Pa da, naravno, ali pobogu. Agrovaću ovog gospodina i onda ću strelca. Bum. Okej, okay, ova igra, zvanično su statovi dovoljno visoki da ovo sada može se igra. A pre ovoga nije mogla se igra. Pozdravljam, sve u redu. Okay. Hoćeš da ubiješ čovjeka sa Falcionom? Mislim, što, čovjek koji je čuo Falcion. Pošto da ti ne. Daje 2500 duše, ja zbog toga. Sve to cool. Jao bože, auto aim. I na kraju sam ga pogodio, ne znam ni ja kako. Bože, šta je ovo bilo? Zato što vrljaš džojstikom, koji ti je? Zato što hoću da bežim od ovih strela. Pa ne možeš da bežiš. Možeš da gađaš jednog pa drugog, polako. Ja ne razumem. Jo, vidi ragdoll kako je fenomenalan, padao je pola jeste, sata sa ovoga. Jeste, ali zašto se plašiš strelaca u ovoj igrici? Zato što skidaju energiju, prijatelju. Skidaju... Zajebano je, stageruju te dvojica, brate, jebeno je. Nije to toliko jednostavno. Da, strašne stvari. E sad, navijem za tebe. 2500 duša. Ma sve je cool. Debelog Scotta neću da pipam. A hoćeš? Debeli Scott je mnogo lakši od ovog Scotta. No. Si. No. Si ćemo. Čak te niko nije pitao. Oh. Nećeš ti sići do debelog Scotta, ja se izvinjam. Joj. Pa pazi ti koliko on, pazi ti koji je to badass. Kao, te bro, neću ja trčim prema tebi, boli me kurac. Čekaj da te zaskoči i onda... Dobro je što nije stigao do tebe jer bi te ubio. Bravo! Get ganked by none other than me. 1200, ja se izvinjam, ja sam mislio da 2,5 daje, ali... Pod lažnim premisama sam ja rizikuo život i ovdje. I nisi uzao stvar koja tu stoji pored. Javi bože, koja stvar stoji? Desno od čoveka, bukvalno si stajao pored nje i pisalo ti, hoćeš da uzmeš, ti samo prošao pored. Levo, svetli. Ovde. Vidiš. Ma, bukvalno sam stajao iznad toga i nisam video. Video sam prompt da se klikne X i nisam video. Najgore što ja to nisam uzeo, isto. Ne moraš se. Šta je bilo Soul Remains? Soul Remains, 6 komada do duše. Veličanstveno. 6 govneta. Ono, ne mogu da verujem kakav dobar deal je, bote. Dan Pais, sve je to kako treba. Sve je cool, sve na mestu. Okej. Okay. Ja ne mogu da ti kažem koliko bože, jedva čekam da umreš, da bi pio pivo jer ne mogu da ga uzmem brzim. Ne, izvini Čibo, zajebam se, igraj tu igricu dok ne umreš i onda ćeš... Donećeš mi pivo kada budeš umre. Na kraju krajeva u zamrzivaču, ne vezi. Znam da je u zamrzivaču, ne mogu da ti brljam po zamrzivaču. Možeš u srednjoj fioci, jebem te us. Ne, Čibo, ja se zajebam. Ja neću da igram ovu igricu dok ti ne dođeš, Čibo. Ja mogu da ti garantujem to. Nikakav problem nije, nikad nije bio problem. Ma neću da umrem, neću da umrem. Ne, to je tvoja logika, izvini. Samo klik da nje R1. Protiv njih je to super, zato što oni... protiv njih samo klik će R1, iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Oni pokušavaju da dođuju, oni nemaju iframe-ove. Pa, mislim da su meni dođuvali prošli put kad sam bio ovdje. Koliko je sam ja primetio, a moja percepcija je jako, jako kvalitetna, kao na što se zna. Na nivou, poznato je, da. Oni nemaju iframe-ove, oni igraju kao neko, kao online bot, brate, kao neki jebeni debil, kao klinac, ne znajući da nisu MC i da nemaju iframe-ove. Tako da samo spamuj R1 i stagerovat ćeš ga svaki jebeni put. Tvoje objašnjenje je na nivou, moram. Ne, kidam, brate, i moj srpsko-turski je također vrhunski. Ja ne znam više ni sa koje sam jebene strane, zato što si ti uzeo joystick i sve u redu, pičku, lepu materinu. Nema strane, samo nastaviš, vratiš se nazad.
I ideš desno. Kad budeš ovdje dole nam je lik kojeg treba da oslobodimo. Grave Robber, tu, Miroslav ili kako se već jebeno gde, zove. Gde dole? Ne tu, s druge strane. Ovdje dole, ne, jebem druge, te u usta. Ne, s druge strane. S druge strane tog mosta tu na koji ti niste teo da ideš sad. Čekaj polako, prijatelji. Čoveče, nemaš gde tu da ideš dole. Ovo je početak, nije tu. Ja da. Fuck. Ne sećam se ničega više. Ne veze. Pa super što se pretvaraš da se sećaš. Bio sam ubeđen. Znam ja, ja verujem. Okej, okay, ovaj lik. Taj lik će da umre kad se popneš gore. Ne, umreće sad. Ah, zaboravio sam tu varijantu. Okej. Okay. Jao ne, jao znam da, sad gdje si me doveo. Jebem li te u usta, ću sad da umrem. Na pravo mesto sam te doveo. Jao bože, ovi dečaci. Okej. Okay. A to su obični dečaci, oni nisu ništa. Oni su prosti i malo zajebani. Da, tačno, ja imam također nemaju gdje da idu. Da. Ja sam zaboravio da, da imam da mnogo mogu jak mač. Da oni mogu da beže negdje pa da je problem, nego ne, oni su u jednom hodniku u kojem su i ti. Ne, nego se ja previše oslanjam na backstabovanje, a ako imam dovoljno jako oružje, nema potrebe. Realno nema potrebe čak i kad nemaš dovoljno jako oružje. A, evo ga ovdje. Zato što naravno da je tu i da će to da uradi. Pogledaj. Znači, kakav smrad, kakav skot. Kakav nevaspitani čovjek. Samo spao R1 je bez ikakvog zezanja. Dva R1 lep brza su magičan potez i oduševljavamo i svaki put kad vidim. Pa i sad ovo, ako lupaš R1, pa ubio si ga. On će umreti. Da, zamisli. Tu ideš gore kod drveta i kod gnezda. Da. Gde možeš da ostaviš stvari ako želiš. Ne znam šta bi ostavio, ali možeš. Da li je njen glas isti? Mislim da jeste. You are scary, Chivo. Ovo mi je i najbolja verzija ovoga. To što su oni ponovili ovo tri puta i nikad nije bilo toliko dobro kao prvi put. Me također jebeno ljuti. Šta mogu da joj dam? Da je sparkly i fucking twinkly. Ja mislim da smo ostavili sve što je sparkly. Probaj. Ne košta te ništa. I onako Soul Remains je rekao si da je govno, tako Soul da... Remains kurcu ne služi. Onda ostavi. Drop? Jedan. A sad možemo da biramo koliko ćemo da dropujemo, a kad hoću da konzumiram više od jedne duše istog yep, tipa, yep. Onda mogu da pušim ostavio kurac. Nisi ostavio apsolutno ništa. Oh, bože. Čekaj. Ja sam čovjek koji... Ima probleme. U travama si će. Kao da je na travama. Tako se ponašam trenutno. Da, to. Slažemo se, da. Ok, zamisli. E, Sparkly je happy? Happy cow. Jer moraš da ugasiš igricu? Da, naravno da moraš da ugasiš. Ja jebem vam majku u pičku. Sparkly happy. Mi naravno nećemo ugasiti jebenu igricu. Nemoj. Ne da ugasiš. Nego ćemo se vratiti ovdje jednom. Oh, nikad, ali okej. Okay. Okej, okay, nećemo se vratiti. Pa kad ćemo nećemo dati ništa osim nekog... Pa čekaj, da li je dovoljno da samo izađemo i da se vratimo? Jeste, naravno. Dobro, bitno je da se ne izlazi svakom... iz igre, jer kad se izađe iz igre, promenit će se rezolucija i capture kartica neće biti ne, zadovoljna. Dobro, naravno, nisam ni mislio da izađemo kompletno iz igre, nego samo da izađemo u glavni meni i onda se vratimo. Okay. Jer to je ono što je radilo u svakom Dark Soulsu i verujem da radi i ovdje. Jer bi jednostavno imalo smisla. Ok, hvala ti. Na tom objašnjenju ja verujem da će ovo da radi. Znam. Executioner Miralda, da li znaš gdje je ona? Ne, ja ne znam gdje je niko ovdje. Ja sam igrao ovu igriču, stigao do pred kraja i onda odustao. Ja, dobro je. Da, vrati se gore, svi su mrtvi i ne mogu da budu živi. Samo se ragdolovanje malkice, ono, zabagovalo. A, zbunite, aha. To je sve normalno, sve na mestu. Evo ga tamo. White Arrow i još nešto. Nešto. Jer, a šta je ono što sve... jer sam ja lud. To je tekstura koja je malo svetlija. Tu. Dobio si White Arrow će. Traži još Sparkly Twinkie. Je. Pa da, ali ne želi ono što smo je već dali. Upravo. To možeš samo u Dark Souls 2 čini mi se da radiš. Da ostavljaš iste stvari i davat će ti iste stvari koje ti davo. Tako da... Fuck. Retardirani Dark Souls 2.
što meni je to plus. Igra koja ima ono mašenje poemte. Mašenje poemte je srednje ime. Poemta mu je srednje ime. Kao ajde da demistifikujemo apsolutno sve i da sve mehanizujemo i da sve bude mehaničko i predvidljivo. Gde ćeš tamo? Vrati se gore. Tu da izlaziš napolje. A ti okay, želiš da odeš zašto od druge, da ne uradim to? I da, zato što želiš da oslobodiš čovjeka. Ili si kukao malo pre da želiš da ga oslobodiš samo bez veze. Čoveče. Čoveče, otišao si na pogrešnu stranu. Znaš i sam da si otišao na pogrešnu stranu. Vrati se gore. Ne veze. Ali, zašto? Debil. Dete debil. Debilizam. Detinji debilizam. Ali... Čoveče, kozna je došla. Pričao si ja želiš da oslobodiš čovjek, možda čak i ne oslobađaš ovdje, ali ideš da vidiš šta ima dalje. Iđi ću, okej. Okay. Ali ovo je izlaz iz katakombi, iz ovog dela, izlaziš na drugu stranu. Fak! Ne veze. Jako, ono, ne pratim sopstveni savjet. Molim te, vrati se nazad. Čekaj, čoveče. Hoću, smiri se, Isuse Hriste. Ne, ovo mi izluđuje. Zašto, pobogu jebote, bez mi moramo veze, da idemo svuda ovdje i onako. Ali da, zato što ovo je put koji vodi van van ovih tunela. Ne, njega ćeš da oslobodiš sad, ali otiš si jednim putem gdje si mogao da pokupiš nešto i da se vratiš dalje. Ako me, nije ni bitno, okej. Okay. Neću da komentarišem stvari koje si bulaznio malo čas. Bukvalo, hoćeš da slobodiš čoveka? Bredi je voda! I onda sam se ispravio pre nego što ideš ovdje. Bravo. To kompletno nulira to što sam ja krenuo da oslobodim čoveka i onda ga oslobodim. Apsolutno anulira! Apsolutno! Sve cool. Kupuj stvari od njega, jeftine su, jer Half Moon Grass košta 100. Fresh Kill Spice. Jebeš Fresh Spice Half Moon koji košta 100 maraka je nevjerovatno dobra cena za Half Moon. Da li je ovo shiny and beautiful? Sticky White, ne znam. Košta 5000 da bi enchantovao nešto što već. Brate, 400 i 800, nije to uopšte toliko jebeno jeftino. Košta isto koliko je koštao. Meni se učin da je 100. Izgranuo se koliko je jeftin, ali međutim. Kad ono međutim. Ovdje me čeka debeli gmazd. Da, a levo te čeka nešto što nisi pokupio. Batine od još jednog ovog kovi tlača. Ma nema, ne znam da li ima. Evo ga, ubio sam ga, pa bukvalno sam bio. A ne, tog, da, nego gore bre, uz stepenice i na drugu stranu. Okej, jednostavno... evo idemo u stepenice i na drugu hvala stranu. Hvala ti, zato što se, nema ništa samo drugo. Samo da mi ti budeš živ i zdrav nema i da, ništa se, drugo, i da ti budeš srećan. Da, i treba ja da budem. Radim isključivo čerez tvoje radosti. Moja sreća je najbitnija. Tvoje mentalno dobrostanje. Da. Je sve što je bitno meni. Kako si se... Odavde sam došao, jebem te ludog! Kako?! Ja, izvini Borise, ja sam bio ubeđen da sam ja... Da ja znam da ideš. Ja znam šta radiš. Da, odavde si došao i popao si gore i pobio govno. Ili jesi popao gore? Jesi sigurno. Da, sve u redu, jesi. Popao sam se gore zato što da, je gore kao... Ne, ko, ja sam... Ko... Ja, izvini, pamćenje zlatne ribice je nešto što ja tebi pričao. Ja sam dokazao da zlatna ribica je... Genijalac naspram mene i samo ću očutim se. To je u redu. To je laž, ali apsolutno nema veze. Jao, sad će te gađaju. Samo ti nastavi, samo ti budi zadovoljan. Da, naravno da će me gađaju. Idi uzmi ono stvari koje možda kupiš u krug. Naravno da ću. Postoje još stvari koje mogu se pokupiti, uključujući još jedan falcion koji nije cool kao ovaj, tamo. Aha. Ali... Doći ćeš ti to. Naravno, doći će i to na red. Sad. Nemoj nikada da se brineš, niti da dobro, misliš. Dobro, ne skidaj ti previše energije, nije strašno. Strašno ako te baci napolje, da. E, a zato nam treba onaj prsten. Ili ti, ona magija koju imaš. Oh, yes. Verujem dok svetli ovo plavo, dotle traje magije. Hoćeš ja sam mislio dok prdi ovaj dim. Čekaj, čovječe. Dobro, ali imao si desno nešto da pokupiš iza onog debelog. Okej. Okay. Sve će biti pokupljeno. Jao bože. A da, oni me ne vide zato što... Bravo. Vi mene zajebavate. Nice try. Ubio si čovjek. Oni ti daju neke fine stvari, zaboravio sam. Okej.
Da li si još uvijek nevidljiv? Naravno. Molim te. I ovdje je onaj zajeban level. Da, mislim zajeban. Pa zajebaniji. Pa zajebaniji je zato što je u opasnijem okruženju. Ima jače napade i teže ga je ubiti. Misliš? Sigurno. Okay. Pobogu. Trebaš da ga backstabuješ jedno 3 puta do 4. Ima više energije izgleda. On definitivno previše. Mislim, ne previše, ali definitivno više od ovih nesrećnika. A ne, naravno, nego da li ima više energije od ovog drugog lika istog kojeg smo ubili? A ne, pa isti je kao onaj... Pa to, u pičku lepu materinu, na to sam ja mislio. Ja, crvenoki je definitivno ima, nego sam mislio ovaj, odnosno na ove bednike pre njega. On neće ni da izađe odavde, on čuva ovo sranje, jer je debil. Mislim da neće, da. Ili ipak hoće. Okej, okay, cool. Ovo je prvi put da vidim, ovo boga mi. I ja prvi put Shield! Ne. Da, znam da tu je. Ja sam mislio da je kod kraljice. Ne, ovde. Ovde. Sve u redu. Nemam vremena se cloakujem. Okej, okay, opasan si. Možda jeste pametnije da ti ovaj jednostavno ubiješ Judicatora. Pre nego što se vratiš ovdje i uzmeš ovo. Mrtva je trka, u stvari ne. Ne, izvini. Ne, izvini, razočarat ću te. Šta? Adjudicator se može spamovati magijom i obećavam ti da je to ono što ću raditi. Da, ali da li je bolje ubiti njega i onda se vratiti ovdje i pustiti stvari? Da, bolje je zato što je bezbednije i bolje i srećnije i bolje. Okej. Okay. Ali mislio sam duše ubiti 8400. Ma dobre. Da, zato što nije uopšte toliko opasno doći do ovde, čoveče. Posebno kad počneš da zaobilaziš većinu neprijatelja. Iskoristi cloak. A da, jao bože da. Isuse, Hriste da. Hoćeš da... Dobro, pucao je pre nego što si stigao da. Morat ćeš često da koristiš cloak. Ja ne znam šta prikazuje cloak. Šta prikazuje da li imaš cloak na sebi. Da li ja mislim ova dimčina koju ostavljamo iza. Aha. Ok, oni i dalje pucaju. Moj najveći neprijatelj, kao i uvek. Mnogo duša će, bebe. Lupio si konzervom, pivom, mikrofon. To, ali to je u redu. Nije u redu uopšte, jer 8400 duša, ja trebam da dođem do ovde. Ja trebam da dođem. Trebam, sam rekao sa razlogom. Jer si, izvini. Ja se izvinjavam. Samo zapamti da... Ja ne. Uf, ovo je nula rizika. Ovo je nula rizik build. Ovako. Sjebo si me sa stil. Kaži, zini. Ovo što ti sad radiš je preposterozno. Znači prvo to. Drugo, stvarno ne moraš da ubiješ svakoga. Ko ti je pa, na putu. Ne moraš... Izvesne neprijatelje možeš i da zaobilaziš. To je tačno, ali... Treće. Jao mamut! Nemoj to radiš. Četvrto. Ponestaje nam trave. O bože, o ne. A dosta besne trave smo, ja mislim, i dali stockpile Tomas. Okej, ja ovo ću doradim. Okej. Okay. Interesantno i genijalno u isto vreme. Pa nije, veoma je negenijalno. Ne, veoma je ultra genijalno, mi nemamo nijedan miracle. Nemamo. Tako da ja sam to ekvipovao unapred, čisto da se ne brinemo. Ne, mi smo jednostavno srasli s ovim falsionom i to je predivno, zato što ćemo ga koristiti do veka. Jesam pozvao onog dečaka gore. Ne. Možeš da ubiješ ovog lika na vreme. I njega isto. Tako da nije ni bitno da li si ga pozvao, nisi. Sad back, ne vez. Pa govedo. Stam are one to win. E sad, ako hoćeš da izbjegavaš strele ove dvojice smradova gore, možeš da pokupiš u onom inner courtyardu sve što te interesuje i onda nađi način da zaobiđeš debelog Mazda. Zamolio bih te da ga zaobiđeš pa, ovaj put. Pa na isti način na koji si ga ti zaobišao, to je jedini način. Da ga zaobiđeš. Nije! Možeš da protrčiš pored njega. Pa možeš, ali misliš da je to... Daj što hoćeš, poli me kurac. Imaš dovoljno jako oružje. Možeš ubiti bilo koga iz prve, osim debelog Mazda. Zlatnog Mazda, realno možeš da ubiješ. Mene strah ubija, kao i uvek. Strah je moj najveći problem.
Imaš još stvari da pokupiš, ali kako god. Pa ne mogu sad to da... Duše su ti bitnije, ja to da, razumijem. Definitivno. 8.500, da je neki mali broj duša, rekao bi bolj mogu. Međutim, ostavio si cloak 8 thyself, i pa... my man. I to je tačno. Ja se izvinjam, ja sam se istrpio. 8.500 duša je ipak previše za ovaj... za mene. Bre. Ovog smrada unutra, totalno na ignore listu, nemoj ni da se brineš. U jednom momentu je... auto-aim ti još uvijek na pičkovcima, a sad se vraćaš u oblast gospodina. Dobro je, srećemo, on je... uvijek je u ground legend, on je jebeni mongoloid. Uči. Uči, to je bilo tu. Okej. Okay. Ima još tamo, ali ne. Ništa bitno. Znam, ali tamo... da... opet nišaniš ne čovjeka koji je iza znam. Tebe. Znam, i hteo sam da nišanim... ne vez, preko ćeš. Također, imaj na umu da ti je ekvipovan štap, a ne mač. Znam. Okej. Okay. Također znam da mi fali svega. Okej, okay, treba mi štit, ne vredi. Je li to raža se zabila u zid? Yep. Zašto ideš na njega? Dobro, ne, znaš šta ćeš. Zato što moram da ga ubijem. Ne moraš, on nikad neće da izađe i da krene za tobom. Nikad neće doći. Nope. On je tu da štuva, on je tu da štuva Adjudicator's Shield. Koji si mu ti uzeo. Pa nisam ja, ti si, ali... šta to, god, ja i ti isti, smo ista osoba sad. U principu da. U ovoj igri si definitivno. Tako da, R2... isti Mungos je ovdje u pitanju. Daj mi to, također mi daj heal, također mi daj... još jedna stvar. Ne, dobre. Baci cloak. Cloak sam ih htio. Pomeri se 2 metra negde i onda uđi u inventory i vidi da li ima još besnije trave. Zato što ćeš morati da ekvipuješ, zato što ja ne znam kako možeš da ubiješ Adjudicatora sa jednom. Vidiš što je pametno. Late Moon 13, okej. Okay. Žvaćemo skupu travu, ako ubiješ Adjudicatora to je opravdano. Healovani smo skoro do kraja. Piu, piu, piu. Piu, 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 Mićo. Samo meni duše da pokupim i onda je sve u redu. Evo su duše. Tu smo. Također, why the fuck not? Pazi, ja sam to uradio tad. Strah me ubio. To je večiti problem sa Souls igrama. Duše su igrama. Tu, da li nastaviti dalje ili se vratiti? Nastaviti dalje, apsolutno. Ubij ga. Udaraj ga dok ne umre. Ili mogao si sad i da ga backstabić. Trebao si da ga udariš. Trebao sam svašta da uradim, ali dobro sam barem duše uzeo, izvini. I pomerio ih na veoma zgodno mesto. Da. Ispod testisa zlatnog kostura sa džinovskim mačem. Ja te pitam, ne da li veze, da se vratim ili veze, da nastavim dalje. Ja razumem da se ti usro. Ja se toliko usro od njega... da sam samo pobegao u Ambis, odabrao sam smrt pre nego konflikt sa njim. Jao Čibo, znači sere mi se, mučno mi se sere. I to neću uraditi, istrpeću. Okej, okay, onda u redu. Ali realno, ću otići do WC da bi pišao. Što bi ti do WC i seri? Zabavljaj publiku, Boris. Pobogu, ja živim za to sranje. Samo pazi, ja ne dokačiš stvari. Ne, pa, koje stvari? Ekran od laptopa, na primjer. Dobro je, policu, na primjer. Dobro. Da. Komentar koji je mladi Marković napravio. U vezi stolice. Hoću slatko da isečem se ovo. U vezi police i kako je ona polica koja je dobra. Ova koju je malo čas šutnuo. Govori o tome da imam dve potpuno iste police. S tim što sam jednu kupio sklopljenu. A drugu sam kupio u delovima i sastavio je sa mojim dragim prijateljima. I naravno ona koja je već bila sklopljena je daleko stabilnija od ove koju smo mi pravili. I odatle taj. Pretvarat će mi se da se ovo nije desilo.
bit ćemo ti godnari. I sve će biti okej. Moje insistiranje na backstabovanju ovog lika mi nikad neće biti jasno, posebno kad se uzme u obzir da ga R1 stageruje. Ja nemam razloga da se plašim njegovih udaraca sa ogromnim wind-upom, jer ja jednostavno mogu da ih prekinem na R1 svaki put. Ne razumem zašto me to plaši toliko, ali me plaši i to je cela fora s ovom igricom. Psihološki efekt. Ok. Problem sa mojim pretvaranjem da nisam umro. I u tome da... Ne mogu da sakrijem da duša više nema. Si izgubio duš? Naravno. Ja sam izgubio duše odavno. Odavno. Pazi sad, samo ono, gledaj da obiđeš obe police ovaj put kad se budeš... Gledam da umri, bolj se da ću da legne. Okej. Okay. Jao bože, Čibo, siluj me snažnije. S obzirom da sam ekstremno brz bio, da? Ja sam fasciniran da si ti umro toliko brzo. Ja sam umro nekoliko puta. Ozbiljno? Da. Svaka čast. Ništa, idemo u krug i onda ćeš da ubiješ debelog mazda da bi povratio duše koje smo izgubili. Naravno i čast. Sve. I čast. I ostavio si tamo dole od ovog čoveka koji umro nešto. Pa evo naših 15.000 duša. A ono je tamo sam mislio, da. Znam na što si mislio, sam se da imam pažnje. Koliko si pot umra? Bar 3. Svaka čast. Pozdravljam, upornost. Ne, sve je cool. Pa nije, pa nema. Sad nema nazad. Sad više nikakve veze nema, sve u redu. A više, ništa nije. 11.000, bori se, to je... Jebote, ne mogu da ga... 8 levela si izgubio minimum. Ako ne više. Realno nije više, ali 8 sigurno. Jao bože, ove daske ovde. Znam da te. Mogu, pojao bih. Kao što jedemo u travu sad. Zašto late moon za bukvalno ovoliko energije? Zašto late moon za bukvalno 2 grama energije? Ljudi gore, ubij ih. I onda idi ubi debelog. To je ono što će učiniti. I onda će tvoja patnja biti ono... Komplet. Jer on daje ono 3000 do 4000 duše, ja mislim da je nešto mizerno. Ne veze. Adjudicator će da nas vrati in the black. Moćeć. Sutra. Samo dodge rollu i mamu ti jebem, nisi ti ja. Da. Veliki dodge roller. Skočili su obojice dole. Ma da, gotovo je. U redu. Čekaj. Nešto... Pljas. Dobar skok, idi ubij ih. Naravno. Barem ovog jednog je ne zda, a drugi je živ. Drugi je odmah ovde. Dobro, pa ne, naravno. I ostavljaju ti ono, ne znam, soul remain, verovatno. Jep. Ali 230 duša za nas u ovoj ekonomiji, znači inflacija još nije udarila. Poslao njih 11 i nešto, da, magično. Ono desno. Mislim, to je, ja mislim, još jedan simitar. Moguće. Sad ćemo imamo šta je. Moguće, nešto jeste u svakom slučaju. Kiliđ, isti kurac. Isti pištolj, verujem da jeste. Ubi okay. Ga, imaš magičan simitar, ja, ili falcion, ja stvarno ne znam. Samo trebaš da ideš oko njega. Ići oko njega, kada ima sva ova govna oko njega, su problem. Treba ih prvo razbiti. Sad će počne da leti.
I ti se skloniš, ili se vratiš, ili kako se pogodio? Ražice. Verovatno. Kad ga biješ po dupe, tu više mu energije skidaš, mislim da je to klasika, ono... He bleeding. Jer bleeding, jer bleeduje. Bravo. 1200 duša. Ovo kotrljanje napred nije moj najbolji moment. Nije, nema veze. Uzeti nema veze. Duša. Ja se nadam. 2,5 nije ništa strašno. Postao njih 11 i ja sam to sve u redu. Više ne osjećam. The pain sodomiju. Is gone. Ne, definitivno. Bol je otišao. Nervni završeci su odavno odumrli. Mić. To što mi idemo u Shine of Storms da ubijemo Adjudicatora. Dobro, zašto je to problem? Ne. Bismo ovdje došli bez duša. One duše koje smo pokupili su odavde. To je tačno. Problem je što smo mogli da ih iskoristimo malo bolje, ali... Mogli smo da ih iskoristimo. Naprimjer, da. Ali, okej. Ali sve je okej. Da, je sve magično. Ali to što sam ja bio human... Je veliki problem, i da. I ubio sam manje više sve. Nisam bio ekonomičan. Nisi. Dosta healing itema je bilo potrošeno, ali sam pobio gomilu govana. I sve izgledalo cool. I onda sam odlučio da se smandrljam u ambis. Iz straha. Iz straha od lika kojeg mogu da stun lockujem na smrt, jer on ne može da pobegne od mene. I koji nema toliko više energije od ovih njegovih srebrnih prijatelja. I daleko je manje opasan od njih dvojice zajedno. Mada se i oni mogu ubiti. Manje kotrljanja, više spamovanja. Sklonite jedan, se! Ali sada je kasno. Sklonite! Pa kako? Pa šta da radim kad me stanuju konstantno? Sadi gospodine. Neću da se. Sada ću ti demonstrirati kako se love jebene hidre u ovoj igrici. Sada ćeš naučiti. Hidrolovac se vraća posle 4,5 godine. Umetnost hidraulike. U lovu će biti oživljena. Na hidre koje ne da nisu hidre, nego su skeletori. U fazonu samo imaju na ramenice usput. I mačeve, ali dobro. Sve je cool. I sve će biti doveka u redu. Jao, full moon. Jao, sve kako treba. Dovoljno mi ovih 8 kuraca, ne treba mi više. Da li je late moon bolji od full moona? Ne. Je siguran? Da. Nisam, ali koga boli kurac. Pa više nikoga više ništa nije biti. Da, tako je. Čibo, ja mislim da možemo stanem ovdje komotno. Ne, ovo je posljednji pokušaj. Ovo je. Ja bi onda pokušao još jednom posle toga, ali u redu. Okej, onda dogovoreno. Želim da ti počneš sljedeću epizodu. Okej. To je sasvim u redu. Ne znam zašto, ali... Ne znam ni ja, ali to mi je u glavi sad. Bravo. Udri ga dok ne dođe ovaj drugi. Sad moraš već da paziš sa ovog drugog. Dobro je što je idiot. Kompletan idiot. Zašto sam ja od njega umro, to niko ne zna. Zato što su dvojice i kotrljaju se konstantno zbog toga. Uplašiš se. Uplašiš se kada imaš ono mrvicu energije. Kad ja. Se uplašiš, onda osjećaš strah. Gađa ih magijom. Nema potrebe da ideš gore. Još samo kad bi ja imao domet da uradim bilo šta. I kad smo već kod ubiga magijom, ono, guess the fuck what. Da? What? sad ti pokažem. Vidiš ovog lika ovdje? Mm-hmm. E pa paj sad ovo. Pogodio si u kurcu. Tako će opet. O da, laraža, brate, će da dođe po nas. Healuj se i onda ga ubi, molim te. I onda kad ga ubiješ, ako bude bilo ono oko 10.000 duša, idi nazad, teleportuj se, iskoristi te duše za neki level up, jer mislim, ovo je stvarno nije bilo potrebno. Nemoš više, da, Fox. A da, Cloak, budala, pardon, glupa. Pardon, nije Fog, nego Cloak. 92, vidiš. I on stoji! Zato što je igrica Masterpiece. Mislim, jeste Masterpiece. Ali ovo me ljuti. Mi igramo na easy. Strašno je koliko mi problema imamo, a igramo na easy. Mi smo igrali Dark Souls,
keca na Deprived. Ovo je Deprived u Demon's Souls. Da, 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 da. Pa, Soul level 1, jesu. Da, ima najniži Soul level, to je tačno, bravo, to, za to si u pravu 100%. Samo što je ovo jebeni... iskoristiš Cloak, i onda ponovo iskoristiš ovaj Soul Arrows i sve u redu. I onda uradimo ovo. I možda si... Da, na primjer, kao pravi dečak. Jo, Bože, on ima manje od pola energije. Jep. On je skoro pa mrtav, da. I sad možda sačekaš malo da si vrati health, magika. Magika. Madoka. Više sam bio u fazonu Elder Da li imam Old Spice? Imaš. Ne. Mislim da ga nisi vrati. Evo ga. A da. Fuck. Ali nije Aged Spice. Ali mi imamo toliko malo mane da... Pa tek je početak igrice, tako da... Tako da nam dopunjuje ogroman procenat. Mhm. Ajde da, 5000, bit ću zadovoljan. 5000 duša. Da, i onda se vraćam u Nexus. Jo, jo. Radim sranje koje trebam da radim. 5000. I duša, onda... Duša boli. Idem do Stockpile Thomasa. Duša boli. Uzimam travu. Duša boli. Vraćam se ovde. Duša je bol. Osjećam bol negde u predelu svoje duše. 958 duša ti je dao će ove. 958. Znam da to... 958! Trenutno. Pa, nemamo tri levela. Ali ako investiraš te duše, nemamo dobro. Tri levela, čoveče, mi možemo se... Ja. Obesimo. Pa ne možemo, nemamo dovoljno kanapa se besimo. Nemamo dovoljno duša da kupimo dovoljno dobar kanap. Bukvalno nemamo. Izgubili smo 11.800. Gde smo mi skupili 11.800 duša? Ovde, ubijajući ove gmazdove. Da, ne, definitivno ću to da radim kad budem. Znači, ima, bude, bit ću takav Boris kada budem igrao. Čekaj. Idi iskoristi te duše, level upuj se, veselo, sve kako treba. Great. Cijela dva levela ćeš da nabiješ. U stvari ne, čak ni njegova duša neće biti pokraćena. Realno duše kraljice ćemo ostavljati. Ja mislim da je tako bolje. Da, vidjet ćemo posle šta koja radi. 4000 duša! Da, zamisli. 4000 duša. Gde je ova gospođa? Eno je tamo na stepenicama, stoji s druge strane. Kako je nisi video prošli pored nje? Eno svetlije, aha. Zamisli. Kako je nisi video, Boris? Kako je nisam video? Sad je ne vidim, jebeno. Vidim ovu njenu svetiljku na vrhu štapa. Ali pogledaj! Bote. Six okay, soul power. Budži sve i intelligence. Ima si dva levela. Ima si dva levela sa 8000 duša. I sad mi treba još mnogo duša. Da, sad ti treba još mnogo duša. Ali mi nismo još gotovi. Stockpile Thomas nam. Takođe... Ako budeš želeo kupiš neku magiju usput, zašto ne? Nešto što nema, skida ne, ne, energije, ne. Ja bi uvrtao. Take inventory, gde? Eno ne počeo, zašto? Chosen item, reclaim grass. Možemo da reclaimujemo kurac. Zar nismo ostavili trave? Mi smo njemu ostavili kurac. Kako mu nismo ostavili trave? Zato što nije teška i nije imalo potrebe. Ova trava koju imamo sad je sva trava koju mi imamo. Okej, okay, Čibo, zašto je okej? Okay? Znam, zato što ne treba da se vratimo ovde. Najgora stvar koju možemo da uradimo je da pokušamo da ubijemo Adjudicatora sad. To je najgluplja stvar koju mi možemo da uradimo sad. Zašto si otišao sad tu? Zato što želim da vidim šta bi se desilo. Ako bi u ovako slaboj poziciji krenuli na Adjudicatora. Čibo, ja mislim... Pošto moram reći, verovatnoće da najebemo do te mere da moramo da grindujemo off screen, velika. Nije. Da. Ne, baš sam čovjek. Ne da grindujemo souls i da grindujemo levele, ne da grindujemo travu, brate, u jebenoj buletari. Pa ne bi to radili, nego travu. Bi, ako bi već... Neko je tvrdio koliko mi se čini da ako ovaj, budeš... Ali ja sam umro kao human ovde. Jesi, da. I onda si se vratio kao nehuman. I onda si sad sam jebeni subhuman. Mi se nikad nećemo vratiti ovdje. Vraćemo se sljedeći put, jer ne mislim da je ovo kraj epizode. Jesi li si rekao ti želiš da probaš još jednom? I onda si video ovog gospodina jebača naših duša i jebenih sudbina. Daj mi joystick, naše duše su sigurne. Evo su ovdje. To je tačno. I pa je sad ovo.
Pazi se šta mu ja radim. Pazi ti šta on očekuje od mene. Očekuje da ti ne skine pola energije, ali... ali ja mu pokazujem suprotno. Da. Ti jesi razjebao njegovo očekivanje. Ajde, ajmo dečaci, obojica za mene. Spreman si za obojicu? Kao da sam...